Zašto i kada si počeo igrati tenis? Počeo sam igrati sa jedno 5 godina i počeo sam zato što sam gledao tatu kako igra, pa onda sam i ja ga zamolio i tako igrali su i moja sestra i moj rođak, pa sam i ja zamolio jer mogu ja probati. Borna državni prvak do 14 godina, a to si postigao kad si imao nepunih 13. Da. Znači, ovi stariji kad te vide, kaže joj ne opet Borna u turniru, veli bolje da se ispišemo. Kako je to igrat sa starima od sebe? Pa dobro, mislim, nekada je dosta teško, zato što su oni dosta veći, pa ali dobro, mislim, ide. Kako u školi, kada uspiješ normalno sve to skupa pohađati, kako gledaju na tebe jer te ovako već malo zeze, jer ti se neko pokuša biti s tobom što bliži? Pa imam dosta prijatelja u školi, to je stvarno istina, ali mislim nije da sad da mi niko da se smije ništa, tako da stvarno je dobro u školi, mislim, i zabavljam se. Je li ti najdraži tenisač zaista Nadal ili imaš nekog drugog? Je Nadal. Zašto baš on? Pa sviđa mi se njegov stil igre, znate, kad može sve vratiti i tako, onda to mi se stvarno sviđa i tako bi ja volio biti. Od hrvatskih tenisača, ko ti se ovako najviše dopada? Pa iskreno svi, do Marija bih ti imati vole, od Ljube servis, ili od Karlovića servis. Naravno. To je sad dilema. Dilema, jel, dobro? I od Marina, tempo i udarce, sviđa mi se kako on igra. Da, kad bi bila ta jedna mješavina, ja mislim da bi bio hrvatski Roger Federer otprilike. Ili Nadal, po tvojoj želji. Ili bolje. Ili bolje. Možeš Nadala na kraju i čestitat će mu Nadal preko puta mreže. Da, jednog dana se to može. Pa nije dobro. takva velika razlika, nije tako strašna razlika. Taman Nadal bude završavao karijeru, a Borna bude taman ulazio na... Pa krene, da. Znači, to bi ti bila velika želja, recimo, da ti se to ostvari. Da. Jedan mali poklon za vas. Hvala najljepše. Za emisiju. Evo, odlično, znači Onyxov reket smo dobili.